Ćao svima, dobrodošli nazad u novu epizodu Petanje s Denešom. Došli smo na kanal kao što vidite. Izuzetno je vetrovito, jako puno trave ima, ali danas je petak i ja ne radim jer sam došao na pecanje. Tako da, bez puno priče, kreću polako da nameštam sve. Ceo ovaj potez je prazan, tamo seku travu, ja se nadam neće doći tu kod mene, mislim tu je već posečena. Vidjet ćemo. Krećemo pa da iskoristimo ovaj petak što je lepše moguće. Vetar užasno duva kao što sam rekao. Ja se nadam da ćemo nešto napraviti. Čuvarku ću morat da nabodem s ovim. Malo barem da je pokvasimo. Jako puno trave ima. Jako puno trave nosi voda. Tako da... Danas pecam sa mojim Valterom Supernova. Lagan štapić. Ću vam objasniti. Kako je lepo kad je mir i tišina, barem na kratko. Kad ode ovaj s kosilicom štap. Ne znam ni koji je vrh na njemu. Iskreno nije ni bitno. Fin štapić. Leto je, trebalo bi da riba uzima dobro. Pecam na crve. Pošto ću pecam i danas, i sutra, i preko sutra. Ovoliko crva mi neće biti dosta. Ali nema veze, dokupit ćemo. U današnjoj epizodi pecanja s Denešom ću pecati na ProMix. Ovo je ProMix Brim. Nisam pecao na ovo još nikad. Pecao sam neki drugi ProMix. Ali ovo je Brim. Nije bila skupa, pa rekao ajde probam. I na kilo toga ću da prođe kroz sito da vidim da li ima nešto unutra. Ja ću pecati i na Dunavu za vikend. A ima nešto malo peleta u njoj. Uglavnom je prazna hrana. To jest, nema krupnih granula. I na to ću da dodam pola kese zemlje. Lake zemlje. U stvari ne dodat ću ja cijelu kesu. To je kao 2 kile. Tako. Jednostavno kesa hrane, kesa zemlje. Ovo praši. Ću da promunjam malo. Da bude fina. A ovo krupno ćemo da bacimo. Tako da nemamo krupne granulacije, skoro ništa. I na sve ovo ćemo da dodamo samo vodu. Ništa specijalno.
bez nekih aditiva i ostalih gluposti. Pa ćemo da vidimo šta će ispasti. Zamiješat ću hranu s uvlju, da što pre ispadne iz hranilice, pošto je dubina mala. A posle možemo dokvasiti uvek. Što lepo miriši ova hrana. Miriši na neki keks. Biskvit nešto. Eto tako. Ali je lepljiva hrana, boga mi. Znači, jedva sam dodao vode. Lepsi haos. Dobro. Dobro. Moramo ovo da proteramo kroz sito. I da krećemo da zabacujemo jer je kasno. Moje sito je jako sitno, pa mi treba malo duže da proguram sve. Ovo je mislim 4 mm. Hrana je ultra giga mega lepljiva. Progurat ću ja ovo još jednom kroz sito. Nek ide život. Neki ide život. Užasno duva vetar, užasno nosi travu. Tako da pecat ćemo možda malo kraće, da ne bi morao da vadim udicu na svaka 2 minuta. Vidimo ovu praznu, da nahranimo malo na početku. A ja, boga mi trave ima dobro. Da su je isekli, a i sam po sebi ima trave na ovom kanalu buđevom. Nećemo baciti puno, bacit ćemo 3, čisto, ono, kako se ono kaže, svi da smo bacili nešto. Ovdje ćemo da stavimo klip. Ja. Gađamo drvce preko puta. Moram i neke udice da vežem. Jer je ovo bilo neočekivano pecanja i inače ja ne vezujem udice unapred. Ne volim to da radim. Ja nikad ne znam kakva će mi udica trebati. A sad da vežem 20 različitih udica ne pada mi na pamet. Niti imam vremena. Svakako uglavnom za jedno pecanje koristim samo jednu. Osim ako je pitanje takmičenje, gdje je bitno da udica uvijek bude oštra i šta ti ja znam. Ali s obzirom da je ovo slobodno pecanje, da pecam samo par sati, čisto jer mi je bolje da sedim ovdje nego u kući. Zato
Jak. Evo ovako. Vezat ću danas ću da vežem malo veću udicu, što mu znači 14 sa malo debljom žicom na predvez 14. Eto. Da sve bude 14, sve u duhu 14, udica 14, predvez 14. Vezujem malo veću udicu jer je ovo ipak slobodno pecanje, a meni se nešto ne pecaju kederi, plus pecam na crve, plus jako puno trave ima. Tako ako slučajno zakačim nešto veće, da ne moram da ga mazim i pazim toliko. Vjerovatno ću i dalje morat da mazim i pazim, ali ne previše. Predvez, tako, 65 cm. Tako sam ga odsekao, tako će ići. Udica je zakačena. Promenimo hranilicu. 25 grama, 5 polja. Malo veća hranilica, toplo je vreme. Malo više hrane da nam ulazi odjednom u vodu. Mamac. Mamac nam je 3 crvića, tačnije 2 crvića, ajde. 2 crvića, pa ćemo mu posle možda staviti 3. Sve zavisi šta budemo fatali. Da ćemo ušte nešto fatiti. Malo ću stavljati u hranu crva, ne puno. Čisto da ima svakih par minuta. Možda ću ja morat veću hranilicu. Vidjet će ovo zanimljivo pecanje. Kad moram da vadim na svakih 5 minuta. Zbog trave. Otkad nisam pecao na kanalu, bože. Pa od zime skoro. Opa. Prva riba. Mislio sam da je trava, ali nije, deverika. Pecanje nisam vidio zato što mi je najlon pokupilo. To je trava uletela u najlon. Moram da zabacim da padne ko bomba. Da bi probilo travu. I onda da zategnem ekstremno brzo. Da bi izbjegao travu. I onda ja taman zategnem i naleti neka trava. Kako god okreneš, ne valja. Da. I na udici manjov. Koji je proguto do tamo gdje sunce ne sija. Bez vadilice ništa. Manjove ćemo na obalu. Deverike u čuvarku, manjove na obalu, pa vidjet ćemo na kraju koji je odnos ribe na obali i ribe u čuvarci. Glavni najlon 0,18, štap 3,30, 50 grama, Supernova, light feeder.
Valter. Ovo je štap koji jako volim. Ovo je rekao da će da kosi od gore, šta sad radi? Jebe mu ga usta. Opet trava. Isto vije. Opa, znači ovo nije ni potonulo i pecalo mi. I na udici keder. Ali ja mislim da ću ja ovo morat da dignem. Što manje nailona imam u vodi. Jer je ova trava nepodnošljiva. Možda ćemo morat malo kraće prije da zastavimo. Pošto su uslovi katastrofa, pa da mi bude malo bolja indikacija. Imam ribu na štapu, a izgleda da imam i trave. Opet trava i riba. Dobro. Hranilicu sam oslobodio. Još sad kad bi oslobodio ribu, to bi bilo brutalno. Au. Lepa crvenperka. Lepa crvenperka, bodorka, šta nije. Ovo nije bilo baš graciozno vađenje, ali... well. Jako puno trave. Baš lepa. Sad opet 1 2 3. Možda malo veće ribe budu dolazile na 3 crvića. O, evo ga je brodić. Evo ga i brodić. Danas uopšte nije moj dan. M trava, M vetar, M kose travu, sad i brodić. Sjajno. Prošto sam oduševljen. Ništa. Barem riba paca. Ako ništa drugo. Ne mogu puno da se žalim. Da, i slomio sam držač za štap odmah na... Nisam još ni stigao, u kolima se nekako polomio, nešto sam naslonio. Tako da ću ja sad da napravim pauzicu. Naravno, evo je riba. Mala deverika. Ja ću sad da jedem. Ja ću ovo sad da napravim haos. Imam 5 minuta, možda ne 5, ali bar 1 minutu čistine, da ne ide trava. Rupa jedna naišla taman i onda dođe ovaj s bagerom na kosi. Njau. Ali frustrirajuće, ali preživet ćemo. Dobro je, cijela šuma se zakači. Ali sva sreća imam ribu. Koju ću vjerojatno da izgubim zbog trave. Ako me osjećaj ne vara, manjov.
vara me. Insekt me ne vara. Će mi izgoreti ćela, što vi mislite? Evo je riba, jao. Ne može nama trava, ništa. To je bre. Kako lep udarac. Doduše manje oval. A šta sad? Nešto mora se fata. Nije da velika. Crvenperka koji malo pre. Malo manje nego ona malo pre, ali. Ljudi ostavljaju smeće i kako ovaj kosi, tako pokosi smeće. Samo izleću iz one kosačice, čaše, flaše i ostalo smeće. Pokosio staklenu flašu ko bomba se čula. Izgleda manju. A nije. Lepa riba, ali došla s kilo trave. I to van hranilišta. Znači bacio sam 2 metra kraće. I tu udari. Sad ću ja ovo da skratim malo. Pa da. Skratio malo, bez hrane. I bacio sam jako daleko. Jesi našao travu? Jesi, nego šta si. Crvenperka. Dobre, poenta je bila da se malo skrati. Izgleda su proradili malo veći komadi. Isto pet čim zabaciš, ali malo kad bi trava odmorila, to bi bilo sjajno. Dobro. Ovdje bi prošao i piker štap. Tamo će završiti s košenjem trave kad ja završim pecanje. Napali me neki hederi, šta je sad ovo? Udica mi se utupila. Moram da vežem novu. Sad vezat kraću. Sad ostrva plutaju, ovo više nije trava. Ovo su sad ostrvca. Ne znam koliko vidite u kadru, ali onaj tamo s onim bagerom nešto mulja. Ja se iskreno nadam da neću morat da se spakujem. Mislim da ću ja da se spakujem. Iako riba lepo radi, ali od ove trave ću da poludim.
Možda bi navatao nešto veće da mogu da ostavim udicu da stoji bar minut. Što je prosto nemoguće. Znači evo, peca mi nije ni potonulo. Jedno potone i onda ja namestim i onda naiđe trava. I onda čekam da vidim da li će trava da se otkači, da ću morat da vadim. Naravno, za to vreme niti vidim udarac, niti ništa. Evo mi opet travu. Opa! Nešto sam uvatio u letu, ali ne znam šta je. S obzirom koliko mi je mala udica, bucova. Bucova sam uvatio, ali mi je udica jako mala. Eto. Jaha. Riba dana, isprazni se kamere, pa dalje ovo moguće. Ajde. Riba dana i isprazni se baterija. Ali sam uspio da uhvatim. Pogledajte vi ovo. Dok sam izvlačio udicu, udari buco i to je jako lepa riba. Jako lepa riba. Nisam smeo da ga silim. Nisam znao kako se zakačivala. Ne bi otišao nikad, ima jedno kilo. Možda malo jače. Njega ćemo odmah pustiti nazad. Ali prvo ću da ga uslikam. Lej bucko. Odmah ću ga vratiti. Nisam ovoliko uvatio ove godine na varalicu, a ne. Jako sam zadovoljan, jako. Srce mi lupa haos. Izdržala mala udica samo tako. Tačno će me oterati ovaj što kopa. Sporo ide, tako da vratno imam još nekih pola sata fore, ali... To je taman to. Ja sam uvatio buca, ja sam zadovoljan. Što se mene tiče, mogu odmah se spakujem, ali ajde. Pokušat ću još malo. Dok nema baš tako strašno puno trave. Opa, evo ga sada. Čim ja to lepo zabacim, iako me trava ne sjebe, dođe lepo riba. I to deverika. I to lepa. Ovo je možda i najveća, a nije, bila ona jedna veća deverika za danas. Tako da, ovo je posljednja riba i s ovom završavam. Krećem sad da pakujem opremu, pošto ovaj će tu da drlja cijelu stazu. Tamo dok se ja spakujem, on će stići do mene. Bilo ovo jedno lepo pecanje. Uvatio sam i onog bucova velikog. Mada mi sad kažu ovi na grupi da je protfiš.
Ali imao je usta kao bucov, tako da ja mislim da je to bucova. Možda su oni u pravu, ko zna. Skinut ću s ovoga jedno 10 metara ili ne. Jer ovog nisam skidao dosta dugo, pa da. Ovo je vjerojatno jedno treće pecanje. Da nisam skinuo početak. Pokupimo ovo smeće. Spojimo ga s onim drugim. Lijepo jedno pecanje. Moramo smisliti gdje ćemo ići za sljedeći vikend, to jest u nedjelju. Ja bih volio da to bude Dunav sa nekim većim ribama, ali vidjet ćemo što ostali kažu. Gdje da idemo. Mada peca je ovdje lijepo, samo što je sitna riba. Onaj bucov je bio bonus riba. To je došlo slučajno dok sam izvlačio. Ali dobro. Riba je riba, ja sam ufatio. Hvala vam što ste se družili sa mnom, pa se vidimo sljedeće nedjelje. Opa, čao.